na tu temu i dalje. Pogledat ćemo sad prilog 2 puta usvojen od našeg sledećeg gosta. Milan Petrović Lakato žrtva je 2 nelegalna usvajanja od Centra za socijalni rad Novi Sad. Prvo da bi mu se, kako navodi, otela očevina pokojnog oca Pavla Lakatoša u vrednosti od 1.000.000 evra i kod kojeg je sam bio do tog momenta u Bačkim Vinogradima, a zatim je dat na nelegalno usvojenje samo 7 dana pre nego što će napuniti 5 godina, jer posle te dobi nije više bilo moguće potpuno usvojenje po tada važećem zakonu. Prvi nelegalni usvojioci su bili iz Budisave i on je usvojen za 9 dana, što je rekord. Ponovo je nelegalno dat na usvojenje posle 5 godina i tu je očito prekršen zakon, jer u zakonu usvojeno dete se ne može opet usvojiti. Ne samo što mu je oduzeto detinjstvo, kako je rekao, već mu je oduzeta i imovina koju je trebao da nasledi od pokojnog oca. Videli smo i ovaj prilog. Sad ne znam kako da vam se obratim, gospodine Petroviću ili gospodine Lakatoš. Ili mi je najlakše Milane? Možete, Milan, Milivoj, svejedno. Da. Više ne znam ni ja šta sam. Je li tako? Jeste, neki put pomislim sebi ko sam ja. Pa šta bi mogo da kažem? Mi smo čuli, izvinjavam se što vas prekidam, vi ste bili kod nas gost i jedan deo priče ste ispričali. Prosto šta se umeđu vremenu promenilo i ako može jedna kratka retrospektiva? Slučaj je predat na viši sud. Malo da uprostim, da bi gledalci mogli da razumeju po sadašnjem porodičnom zakonu. Ništavnost usvojenja zadužen je osnovni sud, ali po završnim odredbama zakona, porodičnog zakona, član 358, eksplicitno kaže svi slučajevi koji su se desili pre donošenja tog zakona 2005. primenjivaće se pravila koje su važila do tada. Ja sam usvojen po zakonu SAP Vojvodine iz 1976. gde, znači, za suđenje, utvrđivanje ništavnosti usvojenja... Vi ste tada imali koliko? 5 godina? Da, 5 godina, 79. Znači, tad je važio taj zakon SAP Vojvodine. Piše eksplicitno, znači, za poništaj usvojenja, znači ništavnost, nadležan je okružni sud. To je sad samo, znači, kozmetička izmena. Okružni su danas viši sudovi, a opštinski sudovi su osnovni sudovi. Mislim, gospodin advokat to zna o čemu se radi. A samo izvinite, korak unazad. Dakle, vi ste živeli u kući sa vašim ocem i njegovom decom. Ne. Ne? Ko je živeo? Kako je to izgledalo? Živeli smo samo nas dvojica. Vas dvojica sami? Da. Jer... Vi ste bili njegovo vanbračno dete, koje on nije priznao. Zvanično priznao me je, da kažem, posredno. Šta to znači? Pa to znači da je bio tužen od prve žene, da ima, mislim, brakorazvodna parnica, tačka optužbe, saživeo se sa Miletić Cvitom i dobio sina sa njom. Što je on izašao na sud i rekao, jeste, imam dete i desilo se zbog toga, jeste, izrodio sam, zgrešio sam, ne znam, tamo ima izjava svedoka. Tako je. Znači, to je posredno priznanje. Da, upravo to. Zašto sad? Da li on mene priznao zvanično? Nisam našao upis u matičnim knjigama. A odakle vama prezime Petrović? Petrović, to je od drugih nelegalnih usvojitelja, kojima je predstavljeno da su meni Vasići prvi nelegalni usvojitelji, biološki roditelji. To je radio sve takozvani Centar socijalni rad Novi Sad. Sa koliko godina ste dospeli kod drugih usvojitelja? Sa 10 godina i bilo mi je rečeno da ne pričam, da sam već jedan put usvojen. A vi ste znali da vam to nisu roditelji? To saznao sam sa 9 godina zvanično od Milorada, tog prvog usvojitelja, kad je preminula prva ta usled kancera i već kad spominjemo to nasilje koje smo trpeli i ja i ta gospava, ta usvojiteljka od tog Milorada, ona je preminula od kancera, kancer dojke, jer je
priča sam dobila čekić sa tavana od gospodina tog Milorada, koji je poslije pobegao sa drugom ženom, izrodio dete, njenom smrću. Ja sam opet dospeo kod njega neka 2 meseca dok on mene nije odveo u centar i ostavio. Ostavio vas u smislu, što kaže puj pike ne važi, usvojio sam pa ne treba više. Puj pike ne važi. Dobro. Sad, nisam ja to ni istraživo. A čekajte, kako niste znali? Vi ste, sa 5 godina vam je otac umro i tad se... Umro mi je sa 4 godine. Ne možete da se setite tog perioda? Sećam se odlično da... A kako niste znali da vam je on otac tad? Vidite, ja sam imao neku sumnju. Znači, to su dečja sećanja. Neki brižan čovek, Fiat, onaj kombi Fiat 1100T, malo ljudi zna o kom se tom modelu radi, pošto ja imam tu od deteta sklonost ka tehnici, pa pamtim. Te modele sam vidio kasnije taj i onda sam uvijek se podsjećao o kom modelu se radi. Pa bio brižan čovek, jedini, znači, volao me, grlio, ljubio, brinuo o meni. Ja to tako više, to je znači očinska, roditeljska ljubav. Ja to više video nisam. Gde je majka tad bila? Majka je dolazila par puta, koliko se ja sjećam, kad sam uspeo da nađem fotokopiju njene lične karte iz tog takozvanog centra i rekonstrukcijom kompjuterskom, zahvaljujući jednoj divnoj osobi, Tijani Bajić, kompjuterskom rekonstrukcijom, sjetio sam se te žene, da je ona dolazila kod nas u Bački Vinograd. Kakve su se tu radnje dešavale, zašto je ona dolazila, odlazila, ja to ne mogu da kažem, imao sam 4 godine. Da. Znači, to ne mogu da vam pričam. Mogu samo nešto da izmišljam, a to ne volim. A da li ste sećate brata i sestre? Molim? Polubrata i polusestre. Za koga pitate? Za vas. ocu? Da. Da li se sećate? Pa da, polusestra, ona je bila, nam je čuvala dok je otac bio živ. Za novac, to je 77. Jer ona je toku razvoda... Koliko su oni tad imali godina? 77. Ja sam imao 3 godine. Koliko su oni imali godina tad? Molim? Koliko su oni tad imali godina? Ovako, pa sad moja sestra ta 55, ona je imala te 77. 22 godine. Ova druga je imala 20, pošto je 57. Pošto ona imala svoju decu, pa otac mi je srčani bolesnik bio, operisan 2 puta od srca i na kraju umro od srca. On je plaćao njoj 1000 tada dinara. Znaju starije osobe, čuvenih 100.000 starih, djevojka i kombajn. To je vredelo, ja sam istraživao kurs iz tih godina, to je bilo oko 115 nemačkih maraka. Jer po tvrdnji te moje sestre, njen muž je tad zarađivao 165.000, a otac je plaćao 100.000 i plus davo neke namirnice, šta ja znam. I to je ona svedočila na sudu. Ja sam nju, kad sam došao do tog dokumenta, ja sam preko Vibera nju pitao, dok sam posmatrao neki dokument. Jel te plaćao tata nešto što si me čuo? Nije ništa, samo jedan put dono 50 jaja. I kasnije kada je otac umro? Otac kad je umro, uzima me deda u Subotici i... Deda očev otac. Da. Ištvan ili službeno Stjepan. Pošto je rođen u Hrtkavcima, pa su im zapisivali takva imena. Otac mi je Pala, a oni ga zapisali kao Pavle. Deda mi Ištvan, oni ga zapisali kao Stjepan. Hrtkavci. Da, oni se doselili oko 1800. Pošto kažete da su Mađari, a zapravo su i kao Hrvate potpisivali, je li tako? Ne bi sad... Nema veze u redu. Ne znam šta se tu dešavalo. Nego da se vratimo. Onda, po tim sudskim zapisima, a im po mom sećanju, sećam se i dede. On je, koliko sam ja saznao kasnije, i na groblju. Kad sam otišao, našao sam njegov grob, on je umro te 79. Martu se desila ostavinska rasprava 79. kad sam ja kod tog dede. I advokat, moja sestra uzima tatinog advokata, jednu, da kažem, divnu ženu koja je zbog savesti rekla, pošto su oni planirali da prećute da postoji još jedan naslednik, ona je rekla ima Milivoj Miletić sa 5 godina i ona je dobila tada, u njoj je povučeno punomoćje od te moje sestre. Pa ono, kako se kaže, ocinkarila ih.
I tu kreće moja golgota. Kako ste se vi tad prezivali? Prezivao sam se, nosio sam majčino prezime, Miletić, a zvao sam se Milivoj. Zato da se pitam, pošto ste sad izgovorili jedno sasvim novo ime i prezime, tako da je to izuzetno komplikovano kod vas, ali dobro. Doći ćemo i do suštine. Da, doći ćemo da je, mislim, u pravosuđu Srbije jedinstven slučaj. Da stignemo i do suda. Sa šta se dešava dalje? Kad na tu izjavu sud daje nalog centru, takozvanom centru, da me uzme u nadležnost. Znači, to je već mart, april 79. Ostavinska rasprava još traje i znači prvo rešenje u novembru 79. Međutim, pre gde sam ja ravnopravni naslednik sa 1/4 kao Milivoj Miletić. Ali 12. juna 79. socijalni radnik razgovara, prvi razgovor ima sa tim usvojiteljima, nelegalni. Tim prvim, da. Prvim, da. A vaš deda u tom momentu, on je znao da ste vi njegov unuk, je li tako? Znao je, ja mislim da je on umro u tom međuvremenu kad je mene uzeo, ja sam oduzet od dede i završio sam u Irigu. Tad je to bilo mesto poznato po hraniteljstvu. Vaše sestre ni u jednom momentu nisu poželele da vas oni čuvaju, s obzirom na to da su bile punoletne? Pa interesantno da mi se ispovedila ova da je otac je dao amanet da me čuva, koji ona nije ispunila. Valjda kad je nestao otac, onda... Je nestao i amanet. Jeste. Nema više, znači, kako se kaže, očinska figura, pomozite mi reći, znači, moralna figura ili šta, znači već nema, ajde, ne znam, pošto sam premoren, ja ne više reči mi ne idu. Nego da nastavimo ovo gde smo stali. Umesto da održi obećanje ocu, ona, verovatno na nagovor njene majke, moje maćehe, završavaju, možete misliti kako, sa takozvanim centrom. A kakav ste imali odnos sa maćehom? Ja nju i ne znam. Ne znate? Treba pitanje kakav je ona imala odnos sa mnom. Evo, pitam vas i to. Pa to sad će da... Je li živa ona? Nije, umrla 2007. A ćerke su još žive, vaše sestre? Ćerke su žive. Kakav sad imate odnos sa njima? Ova mlađa je u Budimpešti, samo je jedan put odgovorila na Messenger, počela tu da glumi neku žrtvu i više ta nije odgovorila. A ova druga, sa njom sam prekinuo, posle saznanja svega, mislim, nema smisla više šta da pričamo. A možda se kaje? Da li se kaje? Pa najbolje nju da zovnete da pitate. A šta vi mislite? Ne. Mislite da se ne kaje? Ne kaje se. Ona je rekla... A da li bi njihovo svedočenje na sudu pomoglo da se ponište ta dva vaša usvojenja i da vi postanete Milan Lakatoš? To... Ja ne znam taj pravni put. To je znači priznanje očinstva. Ja sad imam sudski proces za poništaj nelegalnog usvojenja. Prvog ili drugog? Prvog. Znači... Drugo mi je nepotpuno. Drugo je nepotpuno. I ono može da se lako poništi, pretpostavljamo. Da. Drugo ne vidim, ne želim da poništim, jer ja sam te ljude ostao, živeo sa njima, gledao na kraju. I na kraju to se svelo, da kažemo, neku ruku se svelo, ono, kako se kaže, kad nekog izdržavate. Doživotno izdržavanje? Doživotno izdržavanje, tako se svelo. Tu 40 godina sam živeo, svikao sam se. Nije tu ni bilo ni zlatno, ali dobro, ajde da kažemo, postojalo neko poštovanje međusobno. Međutim, i oni se meni ne vode u matičnim knjigama i ne vidim što bi to radio. Ali prvo to nelegalno usvojenje, to mi je tran. To je bilo u Irigu, je li tako? U Budisavi. U Budisavi. Iz Budisave sam uzet.
Zato što tim nelegalnim usvojenjem meni je urađen naknadni upis u matične knjige. Znate onu priču, potpuno i nepotpuno usvojenje. Sad su sva potpuna, ali tada potpunim usvojenjem vama prave nov unos. Meni su radili, ja sam, da se vratimo da bi se bolje razumeli, ja sam rođen 74. a ja imam nov unos 79. gde piše meni da su mi otac i majka Milorad i Gospava Vasić. Ali kada ste rođeni? A ja sam rođen 28. juna. Ne, pitam vas da li vam u knjigama tim piše da ste rođeni 74. ili 79. Piše 74. Znači, ipak se zna. Dobro. Tim, da kažem, nelegalnim unosom i što je jedna veoma interesantna stvar, to zakon o usvojenju SAP Vojvodine je imao jedan veoma interesantan član. To nije imao ni jedan tada, zakon o usvojenju, porodični zakon, ostali republika, šta ja znam u to vreme u socijalizmu. Koji je imao član? Potpuno usvojenom detetu nije dozvoljeno utvrđivanje očinstva i majčinstva. Evo, advokat je tu. Da li je moguće da je tako nešto postojalo ikada u zakonodavstvu Republike Srbije, odnosno tadašnje Jugoslavije? Život ima razne slučajeve, tako da ništa nije neobično. Ali to se sve rešava kroz pravosuđe, preko suda, utvrđuju se sve te okolnosti i na kraju dođe se do rešenja. Ali vidite, ovde do rešenja ne možemo nikako da dođemo, koliko mi se čini. Da. I Milane, pošto smo blizu reklama, samo koliko traje sad ukupno, ako uzmete, vaša borba da dokažete da ste vi Lakatoš? Pošto sam počelo je, ja mislim, počelo je odmah... Samo kratko, molim vas. Počelo čim sam, znači 29. septembra 2021. saznao ko mi je otac, od tad traje. Znači do dana današnjeg. Evo, pogledali smo prilog o verbalnom nasilju. Gospodine Milane, da li ste vi bili žrtva verbalnog nasilja i koliko ste bili žrtva? Nisam samo bio verbalnog, nego i fizičkog nasilja tokom... Bilo je fizičkog nasilja? Fizičkog od, znači, nelegalnih usvojitelja, a mogu reći da sam žrtva i institucionalnog nasilja, takozvanog Centra za socijalni rad Novi Sad kao dete, jer oni su mi prouzrokovali ovu duševnu bol, uskraćivanje identiteta, to i tekako, znači je nasilje da ja još današnji dan nemam pravo na majčino i očevo ime. Šta hoću da kažem? Da delo još traje, da sam predao tužbu za poništaj tog usvojenja i šta doživljavam? Doživljavam opet da sam žrtva sudskih, nelegalnih... A kod prvih hranitelja, da li ste imali verbalno nasilje? Kod prvih hranitelja? Pa ne znam sad. To od 5. do 10. godine, da. Fizičko, bilo je... Ako se računao nasilje, recimo da dete posle škole treba da čuva svinje, ne znam je li to nasilje, da ide da bere kukuruz. Pa nije, znate, ako ste na selu, to je način vaspitavanja. Između ostalog, što da ne. Radne navike. Radne navike. Mogu da budu. I trpeti gladan. Naravno, to već ne. Spavati u sobi, u neprigodnom, znači, krevetu, pokrivati se nekim krznima. Ne, naravno da ne. Mislim, imao bi to knjigu o tome napisati. Šta sve može biti nasilje. A ovo je meni sve institucije. Ali to što ste rekli da nemate pravo da dokažete, da pokažete da... Pa vidite ovako, ja sam pokrenuo... To je već zaista veliki problem. Jeste, ja bi, pošto ja najlakše moje misli zapisujem, pa bi želeo da pročitam nešto šta sad doživljavam poslednjih dana. Može, ali pre toga imamo jednu stvar od žena. Jeste. Evo, gospodine Lakatoš, izvinjavam se, to jest Milane, samo bih vam skrenuo pažnju, rekli ste radne navike. U redu je kod roditelja. Hraniteljima se plaća da čuvaju decu, a ne da im budu sluge. Naravno, slažem se sa vama. Druga stvar. Pošto sam predata je tužba na 9 strana, veoma obimna, veoma, što se kaže, potkovana dokazima, neoborovim, samo što ne vrište, krivi su.
doživljavam neprijatnosti u startu. Od sudije Višeg suda u Novom Sadu, nećemo imenovati, znači nepravilnosti u startu. Rekao sam, spomenuo sam onaj završne odredbe člana 358, da usvojenja koja su do tad važiće propisi, znači okružni ili viši sud. Ona to šalje na osnovni sud. Stavlja potom pravni lek žalbu. Na te žalbe sa Višeg suda nije moguće na apelaciju. Znači šta je htjela? Da izgubimo vreme. Ja ću da pročitam ovu moju misao, ime se ne spominjemo, ali molim da saslušate, znači zato što teško pamtim, preopterećen sam poslom. Izvolite, pročitajte. Moram da istaknem, s obzirom da je javnost upoznata s mojom životnom tragedijom i namerom da se borim, da popravim šta se da popraviti, da već na početku sudskog postupka imamo problema koji su, iskreno se nadam, posledica nemarnosti, a ne namerne obstrukcije, jer bi to zaista bi bilo previše. Mada me ne bi čudilo da se i to dešava. Dakle, pokrenut je postupak za poništaj mog nelegalnog usvojenja, doneto je već par nezakonitih odluka, prepunih grešaka od strane sudije Višeg suda, pred kojim je postupak i pokrenut. I pored pisanih, a onda potom i usmenih reagovanja mog advokata na te propuste i ukazivanja da je predmet otišao i u medije i da ja zaista nemam nameru da ćutim o takvim propustima i to propustima od strane sudije za koju se priča da je izuzetan stručnjak. Bojim se da mislim šta će biti ako slučaj bude sudio neko manje, pod navodnicima, stručan od nje. Za sada neću spominjati ime dotične, dok ne vidim da li će i pored dodatnih urgencija od strane mog advokata reagovati, ali ukoliko se to ne desi, svakako ću izneti njeno ime u javnost. Elem, ta sudija Višeg suda smatra da Viši sud nije nadležan da sudi u mom slučaju, iako je to izričito propisano zakonom i šalje osnovnom sudu da sudi ovaj težak predmet, što je nedozvoljeno. Mi se borimo da se predmet vrati Višem sudu na postupanje. Moj advokat je uložio određene prigovore, pa ćemo vidjeti gde smo nakon 24. aprila kada je zakazano ročište pred osnovnim sudom u Novom Sadu. Veoma sam iznenađen s obzirom da nisam sudska mušterija i do sada se nisam sudio kako funkcioniše uopšte ovo pravosuđe uz tolike propuste. Moj advokat je uočio te propuste, neki ni ne uoče, pa se pitam koliko je nezakonitih odluka doneto da ljudi nisu toga ni svesni. Za sada ne mogu ništa drugo da kažem povodom samog postupka. Vidjet ćemo nakon 24. aprila kako će se stvari odvijati. U 11 sati imam zakazano ročište pred osnovnim sudom i smatramo da je taj sud nenadležan i da sudija treba da se oglasi nenadležan. Smatrate da na Viši sud to treba da ide, znači, a ne na osnovni sud? Apsolutno, jer kako kaže u pravu, onaj ko može više, on može i manje. Ali onaj ko može samo manje, ne može više. Da. Mi imamo gledalce. Šta je sve urađeno? Da, dodao bi na to da ja sam smogao hrabrosti da ispričam, ali mnoge žrtve koje su prošle kao ja smatraju kao ličnu sramotu. I apelujem da se jave slobodno. Ima i grupe na Facebooku i bilo gde i bilo šta da ispričaju svoju priču. Nije, znači, vaša sramota. Sramota je institucija koje su vam to uradile. Ljudi. Znači, slobodno. Zašto? Mi smo prošli to. Mora da mislimo na ovu decu sadašnju, na buduću, da ne prolaze to isto. Da se više obrati pažnja. Mislim, institucije mora da postoje, ali mora da postoji i kontrola tih institucija. Bojim se da nema. Nema, da. Da nema nikakve kontrole. Nemamo kontrolu, jeste.